Ja sve vidim šta se radi. Gledajte i vi, u subotu selo gori, a baba se češlja. Ilija Stepanović, sedam. Izlapeo čovek sve. Sve ono što ne biste očekivali od jednog uspešnog advokata možete očekivati od nje. Ali McBeal od 18. aprila samo na RTS-u. Posle 11. maja. U želji da zavlada svetom, mumija se budi. Drevna legenda ponovo postaje stvarnost. Brendan Fraser i Rachel Weisz. Povratak mumije. Četvrtak u 21.05.